Verovatno mnogi od vas misle kako je vreme za veštački kuk onda kada se dogodi prelom ili da tu operaciju prolaze ljudi u poznim godinama. Nažalost, nije tako. Stvar bude još komplikovanija kada u mladim godinama morate zameniti oba kuka, a profesionalno se bavite sportom. Kako izgleda proći sve to, otkriće nam naš čuveni teniser, svetski broj 1 u dublu na ATP listi, nekada je to bilo, svi to pamtimo, Nenad Zimonjić. Nenade, dobro nam došli. Hvala. Hvala što ste danas sa nama. Iskreno vam kažem, ja sam stvarno, kada sam prvi put čula da ste prošli operaciju i istovremeno zamenili oba kuka, zaista sam bila iznenađena. Kako ste vi dočekali tu informaciju? Je li vama to bilo šokantno, neprijatno, strašno? Pa, bilo je sigurno šokantno da se uopšte susretnem sa tim, da sam se probudio tamo neke 2009. godine, kad sam imao 32 godine, da sam bio u situaciji da nisam mogao nogu da podignem iz kreveta u ležećem položaju. Međutim, kako u sportu to biva, vi ne želite da vaš protivnik, odnosno da bilo ko zna da imate bilo kakav problem. Tako da većini ljudi je verovatno i strano to da sam ja uopšte imao bilo kakvih problema sa kukovima. Jeste, da. Svi smo se iznenadili, naročito kad je bila indikacija da oba kuka morate da zamenite. Ali, kažete, 2009. u 32. godini shvatate da ne možete da pomerite nogu. Je li to tad tako iznenada počelo? Ili ste vi kroz treninge i mečeve osetili da tu nešto boli, da tu nešto ne funkcioniše? To je dug proces. Znači, ništa se ne dešava preko noći. U mom slučaju je bilo to da jednostavno genetika je u pitanju. Problem je u tome što je glava femura, odnosno butne kosti. Butne kosti, naravno, u delu gde ulazi u karlicu, gde je acetabulum. Znači, taj deo nije bio dovoljno veliki. Vi ste doktor. Nisam, ali nauči se. Muka čoveka natera da zna. Upravo to. Neke stvari osnovne se nauče. I onda šta se desilo, kako funkcioniše ljudski organizam da se prilagođava i šta se desilo da ne bi došlo do ispadanja butne kosti iz karlice, onda se formiralo nova kost tu, odnosno okoštanje, koje je sprečavalo da se to desi. I samim tim što se to formiralo, meni je to kao bio graničnik. A krskavica je potrošena, nije bilo, jel? Krskavica je već bila na nekih ispod 50% u tom periodu. I ono što su meni predlagali tada je da se uradi operacija, da se očisti taj deo i da mi jednostavno to olakša negde i pokret i da mi smanji bolove koje sam ja imao, jer je to bilo bukvalno kost. A koliko to boli? Izvinite, možemo da ilustrujemo gledalcima koji nemaju te bolove. Je li to boli tako da ne možete da sedite, da ne možete da hodate, da ne možete da ležite, a kamoli da trčite ili da radite trening? Upravo to. Znači, to je bol koji traje 24/7 i dok se sedi, i dok se stoji, i dok se spava. Restrikcije postoje, znači u smislu da koliko sam mogao da raširim noge, da prekrstim noge, to recimo nisam mogao poslednjih 6-7 godina, da, od bolova. I s druge strane, kad bi i zabranjeno mi je bilo i da trčim nekih 6-7 godina poslednje u karijeri, zato što nakon takvog nekog trčanja, kad bi i probao, bilo je neverovatnih bolova. Znači, stvarno su bolovi nezamislivi. Jedino pravo saznanje o tom bolu je nakon operacije. Ja sam imao priliku kod svog oca da vidim taj ceo proces. Kod njega se to dosta kasnije desilo, nakon 60. godine. Je operisao jedan, pa onda drugi kuk. Naravno, napredovalo je sve to. Ranije nije moglo ni da se prekrste noge. Bile su neke restrikcije, da li sme, da li ne sme. I to je jedna od stvari koje su mi rekli, da sve ono što je nekada važilo i sad ne važi, tako da bez problema sve to može da se radi. I glavni razlog zašto sam se ja odlučio na operaciju je upravo to da bi mogao normalno da funkcionišem u svom privatnom životu, da mogu rekreativno da se bavim sportom i da nemam više bolova, i u tome sam i uspeo. Da, kakav je sad život? Da. To ne može da se poredi, jel? Kvalitet života je mnogo, mnogo bolji. Imam mnogo pitanja za vas, ali ono što bih prvo pitala jeste zašto ste odlagali toliko dugo operaciju?
Dakle, vi ste se operisali 2018. ako se ne varam, je li tako? Dakle, dosta je to godina prošlo kad su vam rekli da je indikovana operacija prvi put. Zašto ste toliko godina odlagali operaciju? Od 2009. do 2018. Jel? Tada je upravo bilo podeljeno mišljenje stručnjaka. Ja sam u tom trenutku bio prvi na svetu. Opet nije se znalo koliko dugo još mogu da igram. Te granice su se pomerale. I ja sam negde uz konsultacije sa medicinskim timom i na turu i kod drugih stručnjaka s kojima sam imao prilike da radim, došao do nekih solucija i načina kako mogu da prolongiram, koje su to vežbe, šta trebam sve da radim, ne bi li prolongirao svoju karijeru što je moguće duže. Da iskoristite te prirodne kukove što je duže moguće. Upravo, jer sve dok možete da živite sa tim bolom, nije vreme za operaciju. Gleda da ste baš prilično mogli da podnosite bol čim ste tako dugo trpili. Ali mi nikad nismo videli, mi obično vidimo na licu tenisera ili na licu sportiste da nešto boli, znate, pa se savijaju fudbaleri naročito, pa padnu i tako. Mi nikad nismo videli da vi pokazujete neku, kako da kažem, neprijatnost na licu. Kako ste vi kamuflirali tolike godine da osjećate takav bol pri običnim aktivnostima, a kamoli na meču ili treningu ili kad vas gledamo pa navijamo, jel? Ljudski mozak, odnosno um, je neverovatno jak i ono što možemo stvarno da postignemo ako želimo, ako smo posvećeni i ako se fokusiramo na prave stvari, nema stvarno granice. S druge strane, videlo se to da sam ja negde spori, da postojale su neke grimase na fotografijama kad se vidi restrikcije u pokretu, ali su to ljudi povezivali možda sa godinama, kao sad je stariji pa je sad sporiji i tako dalje, ali nisu znali da je u pitanju problem sa kukovima. Tako ozbiljan, da. Upravo. I par nekih podataka koje su baš ti fizioterapeuti koji rade sa svim teniserima na turu, ja sam u nekom momentu pitao kakva je situacija s mojim kukovima u odnosu na ove ostale igrače, gde se ja nalazim. I onda kad mi je taj glavni fizio rekao, kaže, tvoj desni kuk je ovde na toj skali, tvoj levi kuk je ovde, a posle prvi igrač sa najvećim problemom je negde dole. Meni je tek onda bilo jasno. I bilo je par stručnjaka gde bi odlazio da se posavetujem, da se konsultujem i tako dalje. Kad bi videli koje je moje stvarno to kliničko stanje bilo, nisu verovali. Bilo je upravo tih reči, svaka čast na sve što si postigao, ali sad kad vidim s kakvim kukovima šta si ti uspeo, prosto je neverovatno. Pa svaka čast. Zato treba ponos da bude još veći, zato što ste uradili. Jeste li često koristili lekove za bol? Ne, baš iz razloga što sam hteo da imam potpuni uvid šta se dešava, da bi znao koji je, dokle mogu da idem, jer neki put vi zamaskirate taj bol, a onda se ošteti nešto drugo ili povredi nešto drugo. I budu posledice veće. I ono što sam ja primetio, a to je da jednostavno od kukova prvo krenulo je tu u predelu prepona, tu je prvi bol, pa onda sledeća stvar koja trpi, to su donja leđa, lumbalni deo, kasnije to su aduktori, znači primicači, kasnije ide to na kolena, na zglobove. Znači, ono što je bitno, bitno je da sve ove ostale stvari na koje možemo da utičemo, da se radi na mobilnosti, da se radi na tome da se istežu svi drugi mišići koji mogu da se istežu. Uopšte nisam nameravao da probam ponovo da igram ili da igram na nekom profesionalnom nivou. Tek kad mi je doktor rekao... Da, doktor mi je rekao da postoji mogućnost da se ja vratim i da igram. Ja sam stvarno bio u šoku, jer sam mislio da mogu samo rekreativno. I onda mi je bila ideja, ajde da vidim do kog nivoa ja to mogu ako budem bez bolova, da pokažem i drugima i da sportistima, i ne samo sportistima, nego ljudima koji se rekreativno bave sportom, koji se možda plaše da se operišu ili da neće moći da se bave rekreativno sportom, pa da na taj način negde vide, ok, kad je on mogao da odigra na tom nekom višem nivou, mogu ja rekreativno, i da im to bude inspiracija. Da, kvalitet života može da bude bolji. Upravo. Posle operacije, zato se on i radi. Daleko bolji.
Došli smo do operacije. 2018. ste se operisali, oba ste kuka, kako da kažem, zamenili jel, u tom trenutku. Vrlo često su operacije takve da se prvo menja jedan pa drugi, ali kod vas je bila specifična situacija. E sad, kako izgleda cela ta operacija? Se vi plašite operacije? Zato što ja ne poznajem čoveka koji baš tako lagano odlazi na hirurgiju bilo koje vrste. Mislim, da li tu postoji određena vrsta straha? Ja se pitate, hoće li mi sad noga biti jedna kraća, druga duža? Svašta ljudi, kako da kažem, svakakvu vrstu briga imaju pre nego što odu na taj stoj, jel? Pa sigurno je da su to stvari koje vam prolaze kroz glavu. Jednostavno oni odrade to stvarno na najvišem mogućem nivou. Vi ste se operisali u Nemačkoj, ali tako? U Nemačkoj, da. Garmisch-Partenkirchen. Naravno da je najteži deo nakon operacije, kad se čovjek probudi, kada treba da leži na leđima, kada treba onda da ustane, da stane na svoje noge. I to je meni bilo neverovatan podatak da sada meni neko kaže da ću moći 24 sata kasnije da stanem na svoje noge i da se potpuno oslonim na njih bez štaka. Bez štaka? Da. Svaka čast. I to je... Pa da, to je pobjeda. Ali to je pobjeda možda veća od svih pobjeda na bilo kom turniru. To je ono što svi rade. Ja sam neko koje te neke privatne stvari želim da zadržim za sebe ili neke probleme, ali ovdje sam shvatio da jednostavno možda sa time što će vidjeti ljudi šta je moguće da podelim sa njima, da će i to njima pomoći. Jer ja isto to nisam znao. Ja da sam znao sve ovo što sada znam, ja bi se sigurno operisao i ranije. I 4-5 godina ranije. Mm-hmm. I onda bi veća šansa bila i da možda i zaigram i da odigram još koji turnir. Ali zato sam i na Instagramu ili na Twitteru stavio baš te snimke gdje 24 sata nakon operacije stojim i da podignem štake gore, da se vidi da stojim sa svojih 90 kila na obe noge. Stabilno. Da. I šetao sam iz bolnice 6. i 7. dan. Prvi dan? Kažete, posle 24 časa vi hodate stabilno na svojim nogama. Da li osjećate bol? Imaju bolovi, znači daju vam lekove. Ali to je zbog hirurgije, jel? Naravno, to je od rana, posljedica toga. I jednostavno, taj bol kroz par dana nestaje. I nema potrebe više da se uzimaju bilo kakvi lekovi za bolove. I kao što sam rekao, nije bila situacija da mogu evo ovo da urade. To nije bilo kao dozvoljeno. Da, znači, to nekada ranije, je važilo. Da, nekada je važilo, ali sad je, kažem... Vi se lepo prekrštate. Da, najnormalnije. Može druga? Da, može, naravno. Znači, ja sam imao problem da vežem pertlu. Znači, evo, to je... Pre operacije. Jer upravo tu sam imao problema da nisam mogao da se naslonim kako treba napred i onda bi vezivao pertle na prave noge. Zato, kažem, je bilo važno da sam razgiban, zadnja loža, donji deo leđa. Možete osnovne stvari. Da bi upravo to. I sad nakon operacije mogu da trčim normalno, mogu da igram. A kad je to počelo sve to? Da možete i da trčite i da prekrstite noge i da nemate nijednu restrikciju posle operacije? To je 6 do 8 nedelja nakon operacije, dok taj deo koji ulazi u butnu kost... Implant, dok se ne sraste. Implant jeste taj od titanijuma deo, dok se ne sraste, dotle ne sme ništa od toga da se radi. A onda sve postepeno se povećava... Intenzitet. I intenzitet i to šta možete i pokretljivost. Radi se puno na pokretljivosti, radi se na istezanju, na mobilnosti i naravno manuelne terapije, oslobađanje nekih mišića. Normalno je... Ovo je bukvalno kao da učite ponovo da hodate, ponovo sve iz početka radite. Ja sam imao rehabilitaciju koja je počinjala ujutro od nekih 8, pola 9 i trajala do nekih 5-6 popodne sa pauzom od 20-30 minuta za ručak. To vam je kao puno radno vreme? Puno radno vreme, da. Stvarno? Da, i to je bilo nekih 6 nedelja. I onda sam imao 2 nedelje, prvo nedelju dana u bolnici, pa tih 6 nedelja, pa onda sam otišao na kraći odmor 2 nedelje i to je bio taj period kad je prošlo tih 8 nedelja koji su oni rekli da mora da prođe. I onda kad sam se vratio, opet je krenula druga vrsta rehabilitacije, polako trčanje, polako sad u kretnji neke stvari, intenzitet se povećavao. Tako da sve ukupno nekih 9-10 nedelja
ali posle toga nastavio sam sa treninzima i onaj svakodnevni rad sa fizioterapeutom, tako da svako prolazi neke teške momente u životu, ali ono što je važno kako se susrećemo sa tim problemima i na koji način im pristupamo i kako ih rešavamo i da li gledamo da li je to nešto što jao, ceo svet je protiv mene, zašto se meni ovo dešava ili krivi je ovaj ili krivi je onaj. Jednostavno, ja bi poželeo da podelim to sa ljudima, da kažem šta je sve moguće, da s druge strane, da sve zavisi od vas, mnogo stvari zavisi od vas. Znači, da probate da se fokusirate na te stvari na koje vi možete da utičete, a ove spoljašnje, sporedne stvari ne možete da ih promenite, tako da ne gubite vreme na njih. Kako kažu, u redu je pasti, samo je bitno da se ustane. Da se ustane i da se nastavi dalje, naravno. Mnogo vam hvala, pozdravite porodicu, vidimo se nekom novom prilikom. I čuvajte se. Hvala i vama. Sve najbolje. A ostanite sa nama, sada sledi priča stručnjaka. Da saslušamo doktora šta on ima da kaže o operaciji kuka.